Koliko je tambura instrument kojim se može izvesti svaka vrsta muzike koju poželite, uverit ćete se u sledećoj javnoj radijskoj emisiji M Ključ. Vokalni solista Đorđe Čavić i veliki tamburaški orkestar Radio Televizije Vojvodine prezentovat će vam muzički kolaž sačinjen od tradicionalne tamburaške muzike, evergreena, šlagera i klasike. Jazz i blues su dobri, a šta ja imam s tim? Ne propustite javno snimanje emisije M Ključ u sredu 25. marta od 21 čas. Ulaz besplatan.